мука ми. Увек съм те жалила. Увек съм те жалила. Добре. Šta ti sa mnom sad tako se ponašaš, za sad ćeš mi doći i jaukaćeš. Vidjet ćemo. Pusti priče, sredačke, ajde ovam odmah. Vidjet ćemo. Ajde ovam odmah. Vidjet ćemo. Ajde sa mnom, ajde sa mnom. Ne, ja nisam kurva da dođem. Ajde sa mnom, ne, nisi kurva, ti si moja devojka. Niti ću da dolazim, nisam tvoja devojka. Bila nekad. Bila nekad. Bila nekad. Bila nekad, nažalost. I sramota, stidim se doga. Ali sramota te. Joj, sjedi, sjedi. Sjedi, hajde, hajde sjedi. Joj, pa sam ja popio. Čuješ? Ja sam baš popio. Još malo. I rekao sam što misliš, ne? Ma da, idi se gledam što misliš. Ne mogu. A? Ja sam te pozvala da izvučem iz tebe sve ono najgore. Ja sam tebe došao kod... Ja sam pravi reality. Ali ja sam došao kod tebe da izvučem od tebe sve najgore, jer sam... Pravi reality. Mastermind reality igrač. Pravi reality igrač. Čabe ti to. Čabe ti to kad ja dođem i počistim i budeš na minus 97. Kakvi ti reka? Čabe ti to. Sve najgore za mene. Čabe ti to. Kad sam uzvrade ti oči. Čabe ti to. Otišla naravno jer sam izvukla, jer sam postigla ono što sam htjela. Ja, upravo sam. Postigla sam ono što sam htjela da kažeš, sve što misliš. Jest. I onda otišla. Da. Ne mogu da te gledam. Odvrtam si. Svakog dana su mi sve ružniji i ružniji. Odvratniji i odvratniji. Da, non stop mi prilaziš. Non stop samo hoćeš. Pa ne znam ko me prilazi. Ti i meni, čovječ. A ženo, draga, ne možeš ti, ne možeš. Prilazi celu žurku. Jo, ne znam ko me prilazi celu žurku. Nemoj više da me prilaziš. Sačuvaj to mrvicu dostojanstva. To možda pričaš gledalcima da ja prilazim tebi. Non stop. Gledalcima koji ne gledaju u lajvu. Evo ja da u krevet ti, ali imao ćeš mi ići. Samo Nenadovu posteljinu na drugu stranu. O jebe mi se za nada. Nenadovu posteljinu, sad ću ja da razvučem to kako treba. Pošto kritikuješ cara jer spava u Aleksandrinu posteljinu, moraš da pođeš od sebe, spavaš u Nenadovu. A sad ćeš spavati na golom krevetu. Ko kritikuje cara? Ne kritikuješ ga, izvini, ti mu pušiš. Više ni znaš šta mi ne ličiš. Sva se udrobila. Majke, sad gledam. Možda, za tebe sam premija, u svakom smislu te reči, premija. Znam, ali sva si. Nije to to. Tu sam!